Zdravo. Pored mene je dečko koji ludi od kluba, pored mene je dečko čiji je sound postao viralan na TikToku, a čije pesme konstantno čujemo u klubu. Pored mene je Luka Rajić. Ćao. Ćao. Kako si, Luka, šta radiš? Nisam loš. Evo, došao malo da se družim sa vama. Tako je. Hvala ti što si došao da se družiš sa nama. Ajde da počnemo od toga što si izbacio EP. Mm-hmm. Reci mi, ko ti ne izlazi iz glave u posljednje vreme? Da odmah krenemo. Odmah krećemo, to je to. Ko mi ne izlazi iz glave? Pa iskren da budem, nemam trenutno nikoga ko mi ne izlazi iz glave. Ajde, reci mi, ako bi mogao da daš svakoj pesmi sa svog EP-a jednu boju. Mislim, već znam to, pravim se kao nisam nikada razmišljao o tome, milijardu puta sam razmišljao o tome. Ne izlaziš mi iz glave je žuta, Ludim je jako, jako, jako crvena, Eksplozija emocija je roze, Pocket Palma je isto tako, je ljubičasta i to je to. Moo Plane remix za Eksploziju bi bio isto rozikaste boje, Ne izlaziš mi iz glave live, isto bilo zapravo žute boje, ali kao žuta, crvena i roze su kao tri boje, da. Ludim. A koliko ti je bitna vizualna umetnost kao tako? Videla sam da ti voliš i da ideš na izložbe i znam da bleješ dosta na Pinterestu, koliko ti je bitno? Koliko mi je bitan muzički aspekt, toliko mi je bitan vizualni aspekt, jer smatram da ono što najviše volim je kad dobijem pesmu sa spotom i onda se uvek trudim da nekako i da svaku moju pesmu prati dobar spot. Tako da, volim izložbe, volim Pinterest mnogo i dobro, kao super što si setila toga, kao na Pinterest je more inspiracije. Jedan problem sa Pinterestom do duše je kad uđeš u jednu fotku i onda uđeš u drugu i onda uđeš u treću i ubedneš u takav loop i da onda kao uđeš u neki bolestan loop da si upozorom, kako sam uopšte ja došao do ovde? Bukvalno, ne, to totalno razumijem. Ja kad uđeš na svoj Pinterest imam toliko stvari koje više ni nisu koherentne, nego su ono, čitavo ludilo, bukvalno, ali da. Dobro, izbacio si EP, šta je sljedeće? Sljedeće, posljednje što je izašlo je Ljubimo se, to je zapravo najava za album koji će izaći u jednom trenutku ove godine, ali o tome neću još da pričam jer naučio sam. Da. Trenutno je Ljubimo se aktuelna, u maju bi trebala izaći još jedna pesma i tako radi se, kao baš mi je zabavno i gradim sad taj univerzum o kom razmišljam toliko dugo, jako se radim da ljudi čuju sve to. Krenuo si sa nastupima. Koji bi to bio grad gde bi se najbolje osjećao sada da nastupaš? Neka želja za grad gde ćeš da nastupaš? Zagreb, jako bih volio u Zagreb da idem. Poslednji put kad sam bio u Zagrebu sam otvarao koncert Butch Cassidy-a i to je bilo apsolutno nerealno, tako da bih se momentalno vratio u Zagreb. Ili ti to omiljeni nastup? Do sada, pa omiljeni mi je zato što sam imao priliku da idem u Zagreb i da upoznam sad tu neku, da upoznam druge ljude, ali mi je malo ipak draži Butch Cassidy na Callum McDonald, to sam isto otvarao i to je bilo kao šta, prvi nastup, ja kao pre 2500 ljudi, apsolutno nerealno. Da. Ispričaj se.